Ovo se realizuje iz programa pojačanog održavanja koji je bogat za ove građevinske sezone. Reč je o investiciji uređenja Majora Tepića ulice, kao što je zamenik rekao, 250 metara, vrednost je oko 4,5 miliona dinara. Radovi su krenuli pre nekih desetak dana, postavljeni su novi ivičnjaci u celoj dužini ulice, podignute su slivnice i šahte na projektovnu kotu i evo danas praktično asfaltenski radovi su pri samom kraju. Ugrađuje se asfaltna masa u jednom delu ulice AB11, u drugom delu ulice BNK16, tako da očekujemo od danas dakle, završetak i ovih radova. Što se tiče ovog programa, do kraja građevinske sezone nam predstoji još dosta posla. Već ovih dana, možda već sutra, bi trebalo da krene uređenje ulice, odnosno sokaka u selu Gnjilan, a do kraja građevinske sezone predstoji uređenje ulice u selima Držina, Sukovo, Poljska Ržana i Gnjilan sam rekao, tako da verujemo da će zajedno, da ćemo sa izvođačima zajedno i uz pomoć naravno lepog vremena do kraja građevinske sezone završiti sve te poslove, tako da do sada smo zadovoljni dinamikom ovih radova, kao što je sam pomenuo, već puno posla je iza nas i očekujemo da se tako završi samu sezonu.